Broj obolelih od koronavirusa u Vrnjačkoj banji je u blagom porastu. Trenutno je 140 vrnčana pozitivno na COVID-19. Epidemiološka slika za 28. januar 2021. godine u Vrnjačkoj banji imamo blagi porast zaraženih na COVID-19. U ovom trenutku je 140 pozitivnih naših sugrađana. Svi su u dobrom opštem stanju. U ovom trenutku tu je mlađa populacija sa nekom lakšom kliničkom slikom, e, referentna ustanova naravno i dalje COVID ambulanta Novo selo e, u izmenjenom režimu rade o kome sam zadnji put govorila od 7 do 15 časova, uzorkovanje na brisevan na PCR test radi se tokom nedelje od ponedeljka do petka. Nakon 15 časova svi pacijenti sa simptomima koronavirusa mogu da se jave u službu hitne pomoći. Sve službe Doma zdravlja dr. Nikola Đamić, osim ATD i Rengen službe, nisu više u COVID sistemu. Kada je reč o vakcinaciji, naravno velike je odaziv naših sugrađena, jedna odgovornost o kojoj sam zadnji put govorila, takođe da su pokazali odgovornosti, su su velikom broju javljali i u ovom trenutku je 1809, znači sa presjekom ocineć vakcinicano na naših sugrađena. Danas je Pfizer vakcina u Vrničkoj banji prijavljena za, znači, za zdravstvene radnike i sledeće nedelje kreće revakcina. Do kraja nedelje vakcinacija će se vršiti na punktu u Domu zdravlja i u ambulanti u Ruđincima ono što sam najavila svakako jeste naš prelazak u sada definitivno ili je to hala vlade Divac očekujemo da će to svakako ne očekujemo nego zaista ćemo krenuti od ponedeljka, sve uslove ispunjava, standarde o kojima sam takođe govorila, referentne ustanove, znači Ministarstvo zdravlja Batut koji je propisao znači mi smo to sve pripremili u saradnji sa lokalnom samoupravom i određenim da kažem direktorima drugih preduzeća koji su učestvovali u tom timu koji je predsednik Đurović odredio. Od danas se bez prijave mogu vakcinisati samo stariji od 75 godina u ambulanti u Ruđincima. Zakazivanje vakcinacije nije potrebno ni zdravstvenim radnicima. Ostali zainteresovani dolaze u Vrnjački dom zdravlja u zakazanom terminu.